Gospod Isus Hristos rodio. Sveti apostol Luka piše u njegovom evanđelju, Marija kaže, rodi sina svojega prvenca i povi ga i položi u jasle. I neki su pastiri bili tamo koji su čuvali stražu kod stada svojega i anđeo gospodnji obasja ih i reče im, nemojte se plašiti jer vam se rodio spasitelj Hristos Gospod. Tamo ćete ga naći. Naći ćete dete, kaže, gde leži povijeno u jaslama. I zaista pastiri su otišli tamo i poklonili su mu se. Oni su prvi koji su pozdravili i poželili dobrodošlicu Bogu čoveku Hristu, Bogomladencu Hristu. I mnogo anđela na nebu pevali su tada pesmu Slava Bogu na visini, na zemlji mir, među ljudima dobra volja. To neka nas vodi, braći i sestre, ta pesma anđelska i kroz naše živote. Da slavimo Boga, da budemo zahvalni, blagodarni na svemu što je činio, što čini i što će činiti za nas. Da nađemo mir u našim srcima, da bi bio mir na zemlji koji je itekako potreban u ovom našem vremenu kada imamo ove ratove u mnogim zemljama. Ali mir na zemlji ne može biti bez dobre volje, kao što vidimo u ovoj anđelskoj pesmi. Neka je blagosloveno badnje veče. Ljubite bližnje svoje, poštujte bližnje svoje, oprostite jedni drugima, tako da živite, da idete Hristovim putem, neka ste blagosloveni. I da vas već sada pozdravim najlepšim božićnim pozdravom. Hristos se rodi, braći se. Amen.